Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Danas je sreda, 2. oktobar, a verovatno se pitate kako ćete na posao ukoliko još uvek niste stigli ili se prosto pitate kako ćete ići na posao narednih dana s obzirom na to da od ponedeljka traje blokada grada koju su organizovali taksisti. I upravo o ovoj temi razgovaramo u prvom delu emisije. Gosti emisije Uz jutarnju kafu su Bruno Sadik, predsednik samostalnog sindikata taksista Srbije i potpredsednik istog udruženja, gospodin Zoran Martinović. Dobro jutro Mitrović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo, prvo da vas pitam, kako ste došli? Jeste imali problema? Da li su gužve? Pa za sad ih nema. Dobro. Zato što taksisti tek izlaze negde oko 1 sat, 12 sat je okupljanje, pa tek oko 1 sat stupaju na scenu, kreću od određenih tačka koje su dogovorene umeđu vremena. Znači, Žarkova, Mudraška. Evo, pričat ćemo o tome, ali verovatno ste negde ovde blizu, pa kažete nema gužve. Ja sam jutro putovala 45 minuta za relativno, ne znam, kratku deonicu, to bi možda da nema, da je uobičajen protok saobraćaja, verovatno bih putovala 15-20 minuta. Dakle, hoću da kažem da je već preopterećen grad i da već putujemo, izuzetno teško, otežano se krećemo, ima puno automobila prosto uz radove u centru grada i na ostalim deonicama. Nekako čini se da je najgore moguće vreme za blokadu grada i za vaš štrajk. Pa možda je to vreme trebalo da bude i malo ranije. Dobro. S obzirom da su taksisti imaju veliku problematiku što se tiče poslovanja i svega ostalog, možda je to trebalo da bude i ranije. Međutim, eto, s obzirom da postoje, žao mi je što to moram da kažem, ali u toj nekoj našoj celoj priči postoje više interesnih grupa koje vuku na jednu, drugu, treću stranu i onda su kolege prilično zbunjene što se ono kaže, ne znaju na koju stranu da se okrenu, jer ne mogu da dođu do suštine priče šta treba i kako treba uraditi. E, a pričat ćemo mi ovde o vašim zahtevima i o tome gde je problem i zbog čega štrajkujete, ali prvo želim da vas pitam, da li je mesto na kome vi štrajkujete, odnosno ulica, ulice glavnog grada, nekako čini se da niste na pravoj adresi. Ukoliko nešto tražite, zašto niste u vladi, već se čini, odnosno nije da se čini, Beograđani i sugrađani ispaštaju zbog toga. E, ovako da vam kažem, ja ne znam, s obzirom da mi, samostalni sindikat, ne učestvuje u organizaciji ovog štrajka koji je počeo u ponedeljak, već to i organizacija, Bruno će kasnije o tome malo preciznije, znači u organizacija ljudi koji, ja otvoreno govorim već duže vreme po raznim medijima, ljudi koji u stvari nisu i ne bi trebali uopšte da predstavljaju taksiste. Njihova je organizacija ovog štrajka, ne kažem da su kolege krive, kolege jednostavno imaju želju da se konačno reši naš status, problematika u taksi prevozu i sve ono što nas muči godinama. I onda jednostavno je odigrano na kartu što emocija, što ostalih situacija i jednostavno kolege su, pretpostavljam, bez mnogo razmišljanja izašli na ulicu tražeći i u nadi da će ostvariti sva ona prava koja nama u suštini po zakonu pripadaju. Međutim, akcenat je stavljen, što se tiče ovog štrajka, akcenat je stavljen protiv kompanije Cargo. Međutim, taj problem sa kompanijom Cargo je sekundarni, možda se reći čak i tercijalni, što se tiče taksi problematike. Pričat ćemo o tome, a samo moram za trenutak da vas prekinem. Vi ste rekli da u ovom trenutku taksi udruženja predstavljaju ljudi sa kojima vi baš se i ne slažete, ako sam vas dobro razumela. Tačno. Pa šta sad to znači? Vi ste sada neki drugi ili treći, a opet s druge strane... Mi smo ni drugi ili treći, mi smo reprezentativni sindikat, samostalni sindikat taksi vozača i autoprevoznika Srbije. Sindikat koji je tokom izrade
zakona koji je donesen u novembru mesecu prošle godine. Radi se o zakonu o prevozu putnika u drumskom saobraćaju. Sindikat koji je praktično izguran iz radne, takozvane radne grupe, nadglasan u odnosu na sve ostale. Šta je suština priče? Znači, još od 2015. godine mi tražimo da se donese poseban zakon o taksi prevozu, gde će, što naš narod kaže, do sitnih creva, da se utvrdi svaka stavka, znači ko može, šta može, na koji način može, kako može, koja su pravila igre. Sve velike stvari su jednostavne. Mi to tražimo još od 2015. godine. Dezavuisanjem cele priče došli smo do toga da su nas, taksiste, gurnuli u taj novi zakon koji je donet. Pritom taj zakon, mogu slobodno da kažem, je u nekoliko članova protivustavan. A taj zakon je u nekoliko članova, ti članovi direktno utiču na naše poslovanje i idu nama, svima nama, na veliku štetu. Daću samo jedan primer. Član 87 tog zakona, koji je samo nama nametnut, što se kaže, stavljen na dušu, kaže sledeće. Svaki taksi preduzetnik gubi poslovni ugled ukoliko je dužan porez. Gubljenjem poslovnog ugleda gubi taksi dozvolu. Ovo što sam sad rekao, verujte mi, ja verujem da jedno 70% kolega ne zna. Nisu se informisali, nisu se potrudili. Zašto? Možda i nisu mogli se potruditi. Jer rade od jutra do mraka i trude se da prežive. I onda jednostavno nisu u stanju da se angažuju, da se informišu. Znači, taj član direktno je atak na naše profesije, na naše porodice i tako dalje. Ne samo u Beogradu. Mi imamo 17.500, 18.000 taksi preduzetnika u Srbiji. Pritom, što se tiče tog zakona, kako što je, što se kaže, skrajnut samostalni sindikat, tako su skrajnuti i svi ostali gradovi u Srbiji. Znači, nisu bili pozvani, tu je trebala da bude javna rasprava i tako dalje, da ne dužim previše. Znači, nisu pozvani bilo koji predstavnici iz bilo kojih gradova Srbije, Niš, Subotica, Novi Sad, znači samo je učestvovala, tako da kažem, ekipa iz Beograda i to je ekipa koja se okupila oko svojih nekih ličnih interesa. Šta to znači? To znači, da, to znači da pojedine strukture, interesne grupe hoće da unište taksi prevoz, to jest taksi preduzetništvo, prvo u Beogradu, jer je Beograd najinteresantnije tržište i najveće tržište. I najlepši i najveći zalog. Znači, da se uništi taksi preduzetnik jedan po jedan. Evo sad mi imamo negde, otprilike do kraja meseca je neka kalkulacija, ne naša kalkulacija, nego neke otprilike informacije. Do kraja godine će blizu oko 2.500 taksista izgubiti taksi dozvole. Izgubiti taksi dozvole. To je dve, u Beogradu, pričam samo za Beograd. A ne znam tačno, nemam podatke za ostatak Srbije. Znači, 2.500 ljudi će ostati bez kore hleba, zato što je dužan porez. Ovo moram da razjasnim, znači retku priliku imamo kod vas u emisiji i vreme, naravno. Stalno se u medijima, znači svi živi pominju, taksisti su dužni gomilu para za porez. Nije u pitanju porez. Ta dugovanja su porezka dugovanja koja ne možemo da kažemo da su mala, a ne možemo da kažemo da su velika, ali na mesečnom nivou izdatak za porez nije veliki. Reda veličine oko 2000-2000 nešto dinara. Međutim, pod tim dugovanja za porez podrazumeva se, to se stavlja kao znak jednakosti, a to je potpuno nešto što treba odvojiti. Znači, u tu veliku cifru koju mi dugujemo ulazi, znači, porez, davanja za PIO fond i davanja za socijalnu zaštitu, koju 80%, ajde da budem skrom, 80% taksi preduzetnika nije imalo zadnjih 10 godina, jer mi nismo mogli da overimo zdravstvene knjižice ukoliko nemamo potvrdu da smo platili porez, PIO fond i zdravstveno osiguranje. I sve to nama se uračuna u dug. Znači, pazite, nismo koristili zdravstveno, nismo imali overene knjižice, nama se to stavlja na teret da dugujemo. A šta kaže Ministarstvo zdravlja? Ste li se obraćali njima? Ste li bili u PIO fondu? Obraćali smo se mi na razno razne ove adrese, ali radi se o tome što je jednostavno napravljeno tako da je naše zaduženje, kad kažu porez, to onako zvuči, razumete? Dobro, ispada kao da vi ne želite da plaćate porez i da prevarite državu, dobro. Mi svi želimo
da platimo porez. A što se tiče davanja za PIO fond, mi tražimo da se nama da mogućnost, ako su u pitanju dogovanja, da se dogovorimo sa PIO fondom, da, što bi se reklo žargonski, da to ispeglamo. A da dogovanja koje nam stavljaju na teret za zdravstveno osiguranje, koje nismo koristili, Nismo mogli da koristimo. Jer jednostavno neće da vam overi knjižicu, nemate potvrdu da ste platili. A šta je problem? Problem je u tome što jednostavno mi poslujemo godinama unazad nerentabilno, na ivici, što se kaže, preživljavanja. Time smo dovedeni... E, pričat ćemo i o tome koliko zarađujete i o uslovima vašeg rada i o tome da li su ljudi koje koriste taksi usluge i zadovoljni. A samo želim da postavimo pitanje, ukoliko je gledalac bio strpljiv i mogao da sačeka. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Alo? Dobar dan, u programu ste, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Taksi vozač, 35 godina radim ovaj posao. Ružna priča je, svi oni, vi, vama se izvinjamo, vi ne znate problematiku, doveli ste ljude koji svoj interes kao i Aleksandar Vučić, izmislili su mu lepo ime i prezime, govorimo o kargovu. Problem, prvi, drugi, treći, deseti je problem taksija, vozilo, osnovno sredstvo, koji nikada nije usvojeno u Beogradu, sve zemlje oko Srbije, bivše Jugoslavije, su usvojili, i licenca. Znači sve drugo, prvih 10 pitanja je licenca i vozilo, osnovno sredstvo. Neka se gospoda u to uključe i neka ne izmišljaju teze, a država je napravila zavadi pa vladaj, preko 30 taksi organizacija u Beogradu, što je smešno. Mislim da Zagreb ima samo ZET, Zagreb, jednu taksi organizaciju i kraj priče. Neka nam država reši vozilo, osnovno sredstvo i licenca u ličnom vlasništvu, pa možemo dalje da pričamo o ostalim problemima. Gospodine, ne budete ljubazni, dozvolite da vam postavim jedno pitanje. Da li vi takođe blokirate grad? Da li štrajkujete? Normalno, kao i svi taksisti, ali ta priča o blokiranju grada, znate, mi smo taksisti mala deca u blokadi grada u odnosu na Vesića koji je blokirao Trg Republike, jer je rekao u kameru da neće ni jedan dan više grad biti blokiran, odnosno saobraćaj. Sutradan je saobraćaj blokiran, 27. mart, alo, cena ne može da pukne od fi 64, nego je polomljena i puno gluposti. Eno, možete tu priču koju vi pričate, možete kod Đukanovića da pređete, kako je skaradna priča za Beograd i Beograđane. To mesto je najatraktivnije za blokadu. To su radili i gej populacije i ostali, to je idealno. Ja sam, izvinjam se, moj deda, moje baba su rođeni u Beogradu i znamo šta je taj ugao. Tako da će vidimo šta će se desiti dalje. Sve najbolje, prijatno. Mnogo hvala na javljenju. Ako dozvolite, ja bih samo dve rečenice, tri. Prvo, kolega, iako se nije predstavio, ovaj kolega očigledno nije pažljivo slušao. Ono prvo što sam rekao, znači da smo još 2015. godine tražili da se donese poseban zakon o taksi prevozu. U tom posebnom zakonu o taksi prevozu, između ostalog, bi bilo to o čemu on priča. Znači, vozilo kao osnovno sredstvo za rad, licence, znači, povlašćeno gorivo i tako dalje, i tako dalje. Znači, to je jedan paket, lepo sam rekao, do najsitnijih detalja da se uredi prevoz, taksi prevoz, ne samo u Beogradu, nego i u celoj Srbiji, da se uredi status, znači da sve bude na svom mestu. Tako da, gospodin, vidim da se više bavi politikom nego o temi o kojoj mi pričamo. A što se tiče ovih protesta, kasnije ću da vam prekinem. Želim da vas pitam, da se sve vreme priča o nelegalnim taksistima, a vi zapravo hoćete da kažete da je reč o firmama koje prevoze putnike, kao što je Cargo, je li tako? Oni su vam negde takođe
trn u oku i sa druge strane oni se vama zahvaljuju upravo sada na marketingu zato što su Beograđani ljuti. Ne zahvaljuju se nama, zahvaljuju se, ja se izvinjam što sam vas prekinuo, ne zahvaljuju se oni nama. Dobro. Oni, sa nama, oni nama nikada Beonjače videli nisu. Nego se zahvaljuju predstavnicima koji su se stavili na čelo i prošle godine za vreme protesta i koji su prodali i izdali taksiste i tim istim predstavnicima koji dan danas su organizovali ovaj štrajk. Suština priče je u tome. Taj zakon koji sam malo prepomenuo je upravo i napravljen da bi bilo dovoljno rupa u zakonu da bi mogao da radi Cargo i da bi mogla da radi kompanija Cameo. Zašto niko ne pominje Cameo? Zašto ti predstavnici ne pominju Cameo koji isto ogromna opasnost za sve nas taksiste, kako u Beogradu, tako. Firma Cameo je hrvatska firma koja je maltane uništila taksiste u Hrvatskoj, prvenstveno Zagrebu. A Cameo radi potpuno, on jeste registrovan kao taksi, ali ima 3-4-5 vozila u gradu sa 3-4-5 tabli i oznakama TX. Sve ostalo radi isto kao Cargo. I preko njihove aplikacije i preko svoje aplikacije. Zašto niko ne pominje to? To treba svi da se pitaju. Čak kolege, jednostavno, ne znam, da li su ne zainteresovani, da li su ne informisani. Znači, taj zakon je napravljen tako. Pazite, i gospodin, gledao sam ga, Saša Stojanović iz ministarstva, zamenik ministra, koliko sam, gledao sam u jednoj emisiji, nije bitno kojoj, i to je bilo čini mi se juče, kaže, podigli smo krivične prijeve. Na kom osnovu nije rekao? Po kom osnovu nije rekao i protiv koga? Ono što između ostalog u tom zakonu o taksi prevozu bi ušlo, a trebalo je da uđe i u ovaj zakon, je sledeće. Svaki nelegalni oblik taksi prevoza, prevoza putnika u drumskom saobraćaju, ima se smatrati krivičnim delom. Zašto? Ako neko ko nema kvalifikaciju, nema lekarski pregled, tako da nema dozvole, odobrenja, uzeo nečiji život u ruke, to je krivično delo. Idemo dalje. Znači, evo sad, savet svim velikim mudracima koji spinuju celu priču oko Cargoa i Cameo i tako dalje. Ovako se to radi. Znači, nelegalni prevoz je krivično delo. Izvršioca krivičnog dela, da li vozi svoj lični auto, kao kod Cargoa, ili vozi automobil koji su oni uzeli, kažem, Cargo ili Cameo, u leasing, pa dali ljudima da rade. Znači, izvršioca krivičnog dela 48 sati u pritvor. Ali vozilo se oduzima, dobro. A firma koja je posrednik, u ovom slučaju Cargo je posrednik između stranaka i ovaj, vršioca usluga, to jest izvršenja krivičnog dela. Ali zbog čega? Samo, molim, dozvolite. Znači, posrednik se smatra saučesnikom u krivičnom delu. I tako se zatvara cela priča. Ja nisam pravnik, igrom slučaja mnogo čitam, čitam sve zakone, čitam sve dopune i zakone i tako dalje. Znači, od tih, od silnih pravnika, advokata, sudija, čega, niko nije znao da napravi taj zakon kako treba. Spinuli u nas, to se rešava jednim, jedinim članom. Krivično delo, ćao, ne može više da radi niko nelegalno. Prosto kao pasuje. Dobro, ukoliko se ne varam, Da negde sumiramo situaciju, odnosno podvučemo crtu. Dakle, vi, iako u ovom trenutku grad blokira više od 30 taksi udruženja, iako se međusobno imate, da kažem, nesuglasica, saglasni ste u tome da treba da se reše brojni vaši zahtevi i brojni problemi. Tako je. Protiv ste konkurencije, odnosno Cargoa, Cameo ili bi... Ne mogu oni nama da budu konkurencije i uopšte ne treba da smatra. U ovom trenutku, ali u ovom trenutku... To je nelojalna konkurencija, čak ni nelojalna. To su divlji taksisti. Dobro, znači, ali ja, ukoliko se izglasa zakon da oni mogu da funkcioniš, odnosno da rade... Kako? Pa, znači, taksi prevozom može da se bavi samo neko ko ima odobrenje grada, izdatu taksi dozvolu. Mi nije smešno kad ministarka Mihajlović kaže uskladite se sa zakonom. Oni ne mogu da se usklade sa zakonom. Oni ne mogu da dobiju taksi dozvole, jer ne, prvo ne ispunjavaju uslove, a druga i mnogo važnija stvar je, određen je, još pre 10 godina urađena studija, koliko taksi vozila je potrebno za grad Beograd i za ostale grade u Srbiji. Prema tome, znači, ako se ne sjećam, Bruno će... Je li sada imamo dovoljno, je li imamo dovoljno broj taksi? Imamo previše. Previše.
Previše. Znate kako je problem? Još dok je rađena ta studija, grad je platio 2,5 miliona tu studiju. Dobro. A taksi prevoz u gradu. Koliko je potrebno izvršioca u gradu Beogradu? Ja sam pitao gospodina Stojanovića na radnoj grupi zašto taj zakon o taksiju u kojoj je napravljena ta studija, zašto se ne primenjuje već 10 godina? Ne razumem. Dali ste pare za nešto što je trebalo ovom gradu, a to ne primenjuje. Znate kako se odnosi? Kargo, nama najsmeta kargo. Aplikacije. Aplikacija kargo, kako se zove, postoje i druge, postoji i Antex aplikacija. A znate ko dobija tu aplikaciju samo? Ko može da je koristi? Taksista. Samo taksista. A kargo aplikaciju je pustio u promet, znači svaki građanin može da se bavi taksijem. Pa gospođo, pa onda zašto ja nosim tablu? Ja predlažem mojim kolegama, ajmo da skinemo svi tablu. Ajmo svi da skinemo tablu. I nema taksija u gradu Beogradu. Pošto voze ovi kargo, pa zašto onda, što mi nosimo tablu? Zašto ja moram da plaćam porez? Recite mi po kom osnovu ja moram da plaćam i porez, i doprinos, i sve živo. Ovi ne plaćaju ništa. To ima kargo neki njegov lični interes u celoj toj priči, tu samo on ima interes. Nemojte da mislite da ti ljudi koji to rade, oni rade na radnom mestu, u bilo kojoj firmi, i onda usput kad krene na posao ili krene negde u nekom pravcu, on usput koristi tu aplikaciju i prevozi ljudi. Vi ne znate ni ko vas prevozi. A zašto je onda izmišljena taksi služba? Jer u ovom gradu ne treba taksi služba. Hajde je ugasimo. Hajde ugasimo taksi službu, brate, poskidamo svi firme dole i lepo ćemo da radimo na aplikaciju. Aplikacija može da je, prvo je nezakonita. Nezakonita je aplikacija. Vi ne smete da telefonirate dok vozite, je li tako? Tako je. A vi sada ovu aplikaciju koju imate, koja je postavljena na određenom mestu, na puntuksu u automobilu, vi dobijate, vama dolazi pisak za vožnje. Ponuda. Ja moram da vozim i da pročitam šta piše tamo. Da kako to može? Pa ja ću ubiti nekog na putu. Ja ne gledam ispred sebe. Znači, ja ne mogu da telefoniram, iako imam pregledne, znači, samo telefoniram i pričam, a ja vozim sa jednom rukom. A ovde vi mene primoravate da ja na aplikaciju pročitam sitnim slovima šta piše za koje adrese. Da bi ja prihvatio ili odbio. Ona je nezakonita. Postoje aplikacije sa tonskim izgovaranjem. Postoje aplikacije. Ali su pronašli neku kombinaciju. Ovo je neka aplikacija, čini mi se, koliko se ja sam pratio to, ali ne pratim mnogo. To je neka slovenačka aplikacija. I sad je svi koristiti zato što je jeftina. 2,5 evra, kako se zove, po čoveku, kako se zove, u tom košta, kako se zove, udruženje. Prvo, aplikacija je krenula tako, ne razmišljaju se o bezbednosti vozača, a i putnika i ljudi se zove na ulicu. Dobro, ali samo želim da vas pitam, zašto rešenje za vaše probleme ne tražite upravo u vladi Srbije i sa nadležnima, već nekako čini se blokirate čitav grad i opet ponavljam... To pitanje biste morali da postavite organizatorima ovog procesa. Tako je. Mi smo spremili materijal i spremamo materijal da se obratimo kao reprezentativni sindikat. Mi znamo proceduru. Dobro. Mi znamo kako to ide. Znači, nije ono, ajde, 2, 3 smo se pod ruke pa idemo sad. Ne. Znači, mi spremamo materijal. Sve ono što je potrebno da se obratimo vladi Srbije, ministarstvu financija, ministarstvu infrastrukture i saobraćaja infrastrukture i svim relevantnim i bitnim ministarstvima i činiocima da bismo došli do rešenja problema. I to je ideja naša i svih ostalih razumnih i pametnih ljudi. A evo zašto se sindikat ne obrati ili ode i blokira vladu ili već koga treba, ministarstvo saobraćaja? Već smo pred kraj, ali mi pristupamo problemu ozbiljno.
Znači, nije to samo pljuni pa zalepi, napiši tri rečenice i pošalji vladu. Znači, jednostavno moramo da imamo, kako se zove, argumente, da izložimo sve argumente na što jednostavniji način da bi nas ljudi koji to čitaju razumeli. Ali ozbiljna je situacija kada blokirate već treći dan, a planirate tek... Ne radimo to mi, opet... Dobro, ali radite s obzirom na to da kažete da se priključujete kolegama. Ne, nismo ni jednog trenutka rekli da se priključujemo. Ja lično, ne odobravam ovakav protest, zašto? Sad će da bude, što se ona kaže, jedna krvi nož. Dobro. Sa mnogi strane. Ja ovaj protest, znate kako doživljavam? Kao protest lažne opozicije. Kolege su zavedene, njima je... Jasno. Oni se nadaju da će im biti rešeni silni problemi, stavljen je kargo u žižu, a po ovom zakonu i po svim ostalim zakonima na koje se pozivaju, a niko ne kaže član taj i taj. Sve to paušalno od hoka. Znači, po ovom zakonu, u ovoj trenutnoj situaciji, taj problem ne može da se reši. Plus, što je opšte poznato, priča se, kako se kaže, priča se po kuloarima i tako dalje, da iza te firme stoje neki moćni ljudi. Što mene to potpuno ne zanima, mislim, on može, neki je moćan, koliko je moćan, ako kršiš zakon, ali konkretno, i još jedan problem, ovo što je Bruno rekao, znači, i ta aplikacija preko koje radi Cargo, i Cameo i sve ostale aplikacije su u suprotnosti sa zakonom o bezbednosti saobraćaja. Ne samo njihove, nego su sve aplikacije koje rade u ovom momentu, jedino nije ni Yandex se zove. Ali dobro, sve te aplikacije i taj čitav... To je stihijski ušlo na mala vrata i niko se nije bavio time. Ja sam pozvao gospodina... kako se zove, iz Komiteta za bezbednost saobraćaja, sad usetit ću se ime. Okanović. Naravno sa njim. Bili smo kod njega u kancelariji, on je čak svojevremeno bio gost kod mene u jednoj emisiji koja vozim na radiju, na internet radiju. Čovjek se apsolutno slaže, znači on je bitan faktor u celoj priči. Čovjek se apsolutno slaže da aplikacije nisu bezbedne. Znači, ako je vama ono što je bilo rekao, ako je svima nama zabranjeno telefoniranje, mada telefonira, ja mislim, 80% ljudi vožni. To je stvar policije, saobraćajne policije. Ali ako je zabranjeno telefoniranje, koje je mnogo lakše i bezbolnije nego da kuckate poruke, jer ovo je u maltane isto kao da kuckate poruke. Čitate i kuckate poruke. Znači, to je tek, pazite, to je sekund, dva, tri nepažnje. Pritom, kod ovih, znači, Cargo, Cameo, voze ljudi koji su amateri. Mi smo profesionalci, prekaljeni po 20-30 godina u ulici, gledamo u širokom luku kako će jedan klinac koji ima 25 godina, juče je dobio dozvolu, on će da vozi putnike, to manje više, i on će sve to, ne može. Ja se ne lažem, mislim, ne može. Može, ali tu je, znate koliko je bilo slučajeva, to je bilo i zimus i prošle godine, a zato se i sumnja da stoji neko iza firme. Malo, pa se vozilo kargova slupa. Mora oko 10-15 minuta, to je sve raščišćeno. Onom gdje je bilo teško povređenih, sudarili su se kod Sava centra, vozilo kargoa, kako se zove, i jednog naše kolege. Bilo je povređenih. Znači, a po statistici, to možete slobodno da pitate, to zna i gospodine Kanović, po statistici, taksi preduzetnici Beograda, ja za to znam siguran podatak, u ovim saobraćenim udesima, najmanji procenat je taksi vozača, taksista. Znači, kad se suma sumarom u celoj godini, znači, mi smo najmanji učesnici u tome. Ali opet, bez obzira na sve to o čemu vi govorite, Beograđani ipak biraju i da se voze njima. Zbog čega? Zbog cene. I uporno možemo čuti da taksisti dosta zarađuju. Opet, s druge strane, vi se žalite, naravno, ali svima nama kažemo, jao, skupo je, skup je start. I zbog čega je skup start? Zbog čega je start u Beogradu skuplji nego u bilo kom drugom gradu u Srbiji, s obzirom na to da je cena goriva ista? Pa 7 godina nismo dizali cene. Ja vam nešto kažem. Vi hoćete neku uslugu za džabe. To ne postoji. Cena adekvatna da bi čovjek mogao da plaća doprinose i da ima svoju platu i da održava automobil, ove krševe koje mi vodimo. To su sve krševe. To odmah mi razumemo. Start je dva, moj start, stav sindikate, 2 evra start i 1,30 evra je kilometar.
da li je to nekome skupo ili nije skupo. No, ljudi dođu pa mi kažu, pa kaže, koga će da vozi? A što ti brineš o tome, reko, koga će mi da vozi? Ne možeš da voziš ispod te cifre. Sve je nerentabilno. Negde škripi nešto, ne moraš da vrati. Kako ćemo doći do cene? Ako hoće grad, jeftin taksi. To je vrlo jednostavno, sedemo i pričamo. Šti jeftin taksi? Može. Cena je ova. Dajte nam beneficirano gorivo, kao što dajete brodarima i gradskom saobraćaju, mi spustimo cenu. Od one cene koju, koju ja pričam. Hoćete još jeftinije? Obezbedite nam vozilo. A gospođo, u Amsterdamu automobile do taksisti dobijaju besplatno. I to, to su one bembare, nisu ovi automobile što mi vozimo, visoke klase. I oni, oni tako rade. I gde je taksi mnogo skuplji nego ovde. Ali ne može da se merimo sa njima. Zašto se zove u ovoj situaciji kad je taksi uništen? Ja vam govorim sada iz svog aspekta. Taksi je uništen. Uništili su ga drugi. Bio je jedan iz vlade, se zove na radnoj grupi, da su mu to rekao u lice. Ne znam dalje. Paunović, kako se zvao, sad ostavim, nisam se... Počeo da mi objašnjava o dugovanju taksista. Gospodo, taksisti nisu dušni, to su besni. Lična karta svakog taksiste nije ista. Socijalna, evo izvinite, socijalna karta. Ljudi imaju dvoje, troje dece, četvoro dece. Možda zamislite šta taj čovjek mora da radi da bi obezbedio... Gospodine, jasno mi je, pa čitava Srbija teško živi. Tako je. Hoću da vas pitam, ali kako... A onda grad i država učestvuju u toj priči. Da bi mi omogućili da se vi jeftino vozite. Nemamo mi ništa protiv. U redu je, ja razumem to o čemu vi govorite. Samo me interesuje kako je moguće da za recimo 2 km vožnje taksija u Beogradu platimo duplo jeftinije za isto 2 km vožnje u Valjevu. To vas pitam. Znate šta, vi morate malo da raščistite neke stvari. U unutrašnjosti postoje firme koje zapošljavaju vozače. Znate kako se zove, u taksiju se najlakše se peru pare. Taksi je idealno mesto za pranje novca. I to vam funkcioniše u ovoj državi. Ali vi kao preduzetnik, ako krenete sami da radite, znate da nama nije dozvoljeno da zaposlimo čovjeka. Svugde u Srbiji može. U Beogradu ne može. A Beograd je pravio taj zakon, kakav ga je pravio, ja sam bio protiv tog zakona. Se drao tamo u ministarstvu u vezi toga kad je rađen taj zakon. Ljudi, ne možete tako da radite. Prvo, ne možete da pravite beogradizaciju zakona. Ja sam pitao gospodina Stojanovića, rekao, gde su vam ljudi iz unutrašnje? Ja sam tražio 2015. da se napravi radna grupa, ali da se naprave okrugli stolovi u većim gradovima u Srbiji. I da vidimo šta muči svaki grad. Nije isti taksi u Beogradu i u Lazarevcu i u Kraljevu. I... Ne možemo da merimo to isto. Ajde da sednemo da vidimo šta su bolesti u taksi. Hoćemo da ukinemo krađu. Mi smo od samog se bavim taksijom, borim se protiv toga. Ništa nemate gore nego kad čujem se za koga prevezao stranku i uzem mu 2-3 hiljade za neku vožnju. A šta radimo? Postoje tehnologije. Ja ga imam u mom vozilu, ja zbog toga što znam kako mi ljudi kad uđu u vozilo, kako me gledaju. Prvo pomisli lopu. Ja imam taksimetar, pored taksi imam štampač. Na štampaču sve što otkuce na taksimetru, meni izlazi nešto. Ja račun ocepim, stranka ima dokaz, moje ime, prezime, moji podaci, svi postoji u tome, moj PIB. Stranka se zaštitila. Zna ko je vozio. Zašto to ne uradi grad? Zašto? A ne, njima nije interes da taksi funkcioniš. Hoćete da vam ja kažem, ma nije im interes. Znaš zašto? Zato što okreću javno mnjenje protiv taksista, kao što se sad i dešava. Oni ne znaju suštinski problem taksi. U taksiju ništa nije rešeno, ništa nije urađeno. Taksi je naopako napravljen. Prvo su nezadovoljni. Na prvom mestu mi je klijent mora da bude zadovoljan. Na drugom mestu je taksista. Pa tek onda udruženje. To je udruženje ili privatno preduzeće koje to su u stvari firme koje se zove, vrše, imaju, spajaju stranku i taksi. Posrednici. U celoj toj posrednici, u celoj toj priči jedini su oni zadovoljni. Znate šta, da vi platite njima mesečno 9 hiljada, pa nije to.
to mala cifra? Nije. Nije razumem. 9.000 treba zaraditi. Kako? Sada? Vožnjom od 300 dinara. A koliko ja to tih vožnje treba da napravim dnevno? Znate koliko taksista uzima od mene? 3.000, 4.000. Ma neko uzme i 5.000. Šta radi sa 5.000? Recite mi šta radi sa 5.000? Pa ono toga mora odmah da uzme gore. Deo odvajanja za auto. Deo odvajanja za doprinos. Njemu su doprinosu mjesečno negde oko 12.000. Kad sam ja stavio sve to na papir i gospodinu iz vlade rekao, izvolite pa prvo proučite ovo. Pa onda mi pričate o taksiju. Nemoj da mi pričate o taksiju koji kad vi pojma nemate o taksiju. Pojma u pojmu nemate šta je taksi. Vi ne znate šta je muka u taksiju. Ljudi radi po ceo dan, po 15-16 sati. Da bi mu preživjela deca i porodica. Ljudi, on plaća stan po 200-300 evra. Odakle? On to mora da stvori. On prvo mora deci da obezbedi, da kuću obezbedi, pa sve onda ostalo. Tek posle auto, pa posle auta, da li imam ja za državu i nemam. Ja nemam ništa. A sa druge strane... Nas tu napalik se zove za porez. Ja vam kažem, porez uopšte nije problem. Ja kad sam bio na pregovorima u vezi ovog reprograma što su govorili, on je napravljen naopako. Sam bio protiv tog reprograma. Ne možete vi meni reprom da uračunate zdravstvo koje mi država nije dala da koristim, jer ga nisam platio. Ja sam im tražio, dajte da porez platimo. Izračunajte koliko porez, iako nismo bili profitabilni, nema veze. Taksista je spreman onaj porez od 2000, 1000, 1000 i po dinara koliko je bio. Sve ćemo da platimo. Podelite mi u 60 rata, nikakav problem platit ću. A nemojte da mi računate PIO fond i zdravstvo. PIO ja plaćam sebi. Ne možete vi mene na silu da terate da ja sebi uplaćam. Pa ja neću, ja sam u 65 godina izračunao ću da umrem i neću da plaćam i ja ću posle toga da umrem. Što vi to mene primoravate? Svugde na zapadu ne morate da plaćate to. Ono što morate da plaćate je porez koji vam je određen. Ovo ostalo. A mi bi ne bi imali problem, evo sad bi se sa PIO napraviti mogućnost da PIO ponovno se dogovorim i da otplatim. Ali kako je na zapadu i kakva je praksa u Evropi? Da li tamo postoje prevoznici koji rade preko aplikacije poput Kamea? Na zapadu je najveći problem bio Uber. I po mojim saznanjima u nekoliko zemalja Evrope je Uber zabranjen. Znači to je ista priča. Ja čak imao sam prilike da vozim dosta i mlađih naših ljudi koji žive u inostranstvu i tako dalje, pa smo da eto razmenjivali iskustvo i oko toga. Ja sećam se, to se baš sećam, jedna devojka, ona živi, kako se zove, negde van grada, tako reći, u nekoj seoskoj sredini. Ona kaže, meni je dobar Uber, jer niko neće da dođe od taksija ili njoj se ne isplati. Zašto? Kada sudar na zapadu, vi kada pozovete taksi, taksi kreće sa taksi stanici i uključuje taksimetar. I vas košta i taj dolazak. Jasno. I sad, a Uber recimo nije naplaćivao dolazak, nego je dođe po nju i odveze. I to se njima, i kaže, retko koji taksi hoće da dođe i nema ih puno. Znači, tu je nekome to odgovara. Ali ne možemo da prilagođavamo neke zakone i šta god nekoj manjini. Šta je suština ove priče? Opet će zvučati surovo ono što ja kažem, ali ovo i kako se zove, ja moram to da kažem, to je moje mišljenje. Taksi, prevoz, nije prevoz za široke narodne mase. Prevoz za široke narodne mase je gradski prevoz. Minibuseri. Taksijem se voze ljudi i uvijek su se vozili ljudi srednje i više klase. Žalosno je što srednje klase u Srbiji decenijima nema i stopila se. Znači, ali država, politika, kako god, je sistematski radila na urušavanju taksija, taksi službe, imidža taksija, u smislu znači da nije jednostavno prevoz za široke narodne mase. Kao što vi recimo, ja imam para da se vozim vozom, da idem na more, a vi imate novca da idete avionom. Vi ste uštedili vaše vreme, to vas košta 5 puta više, znači stvar izbora. Avion košta toliko koliko košta. Jasno. Razumete? Znači to, mislim, pokušao sam da budem plastičan. Još jedan primer, propustio sam malo pre da kažem, apropo ovog novog zakona, kažem, u koji su nas gurnuli, vrlo, vrlo podlo su nas gurnuli i kažem, diskriminisani smo. Pazite sad, ono što sam rekao, znači, M je protiv ustava,
mnogi članovi su bukvalno narušavaju naše interese, ali jedan od članova koji reguliše način dobijanja taksi dozvole i mogućnost dobijanja taksi dozvole, koji su u suprotnosti sa strukom, a pogotovo sa zdravim razumom. I sad se ja pitan ko je pravio taj zakon. A to kaže vam. Uslov za dobijanje taksi dozvola, jedan od uslova je profesionalna vozačka dozvola B kategorije. Tako piše u zakonu. Možete misliti. Nešto što uopšte ne postoji. I pritom, znači sledeći uslov je saobraćajna škola. Saobraćajna škola, kad se završi diploma saobraćajne škole, vi ste na neki način kao diplomski rad, sad nije bukvalno, je položena kategorija C. Što znači? Da možete da obavljate taksi kad imate školu i C kategoriju. A oni su stavili, kažem, u zakon profesionalna vozačka dozvola B kategorije, što ne postoji. Zašto sam ovo rekao? To je još jedan pokazatelj da je ovaj zakon su pravili dunđeri, ljudi koji ne znaju, ili pak oni koji misle da nešto znaju, a hoće to zlonamerno da ga napravi. Uopšte, kažem, sve velike stvari. Dobro, i šta ćete raditi? Dakle, sva rešenja nekako ipak vode u ministarstvo saobraćaja. Tako je. Pa hoćete li vi organizovati, evo, hoće li vaš sindikat organizovati možda neki sastanak ili nešto što ćete, kako ga kažem, neki korak koji ćete pokrenuti i videti se sa njim? Najnormalniji, najlegalniji korak i najlogičniji korak, što očigledno neki ili ne znaju ili se prave da ne znaju, je znači, ono što sam malo pre rekao, pripremamo, ali ne radimo to ad hoc i ne radimo preko noći. Tome treba pristupiti ozbiljno. Znači, i izneti između ostalog u svim tim predlozima argumente. Pripremamo poziv vladi i ministarstvima da sednemo i da porazgovaramo, da pokušamo da rešimo problem. Da ne moraju kolege bilo ko, znači da ne mora da se izlazi na ulicu, da se reše problem, za svaki problem postoji rešenje. Kod nas je ovde izgleda ustaljeno da ćemo samo da zamutimo vodu, da spinujemo priču, ono što meni posebno smeta i što mi u krajnjoj liniji najviše smetalo, iskreno da budem, od kompanije Cargo, ne od kompanije, nego od ljudi i rukovodeći. Oni već 7-8 meseci od pre nove godine vode kampanju, negativnu kampanju protiv taksista. Taksiste su bitange, lopovi, godinama pljačkaju ovaj narod i tako dalje. Ko se seti od tih predstavnika da podnese krivičnu prijavu za to? Ko se setio? Niko. Niko. Ako jesu, neka izađu u javnost i kaže, mi smo u ime taksista ti koji se predstavljaju da su taksisti. Da predstavljaju taksisti. Konkretno, Aleksandar Bjelić, čovjek koji se ne skida sa ekrana, po raznoraznim televizijama, je predstavljen kao predstavnik taksista. Čovjek je predstavnik taksi udruženja. Taksi udruženja su posrednici, u ovom slučaju, u prometu usluga. Oni imaju svoj posao, sa taj svoj posao organizuju i oni se ne bave taksi prevozom. Taksi prevozom se bavimo mi, taksi preduzetnici. Znači, čovek se gura u svaku čorbu mi rođija i 20 i nešto godina, znači sve što je uradio, što se tiče vezano za taksije, uradio na opačke i na štetu taksije. Sada je frka i panika, ja opet moram da kažem moje mišljenje, sad je frka i panika, jer se videlo i zbog prošlog štrajka i unazad, da su kolege spremne da štrajkuju i da hoće da izađu na ulicu i da prozivaju kako njega, tako i ljude iz ugovorne taksi komore, koji su zabrljali sve moguće, apropo prošlog protesta i svih stvari i tog zakona koji je, kažem, oni su glasali da se taj zakon donese. Oni su napravili konferenciju za novinare i dali podršku zakonu. Znači, napravili su štetu taksistima. I sad ti isti ljudi da bi se pokušali da se operu, organizuju protest. Ako ste 20 godina u tematici, zašto niste pozvali vladu Srbije? Neki pa priči, dajte mi da sedemo se dogovorimo. Pa ne ide to tako. Zna se kako ide. Mi imamo još jedan veliki problem. Kolege su jednostavno godinama unazad, jer su bili prodavani, izdani od raznoraznih kvazi predstavnika. Počeli su da otvaraju nova udruženja. Udruženje u smislu udruženja građana, znači taksisti su se skupili pa nazovu da bi ih predstavljala. Ne shvatajući da udruženje građana ne može i nema tu težinu
kao što imaju sindikati. Zna se da se preko sindikata rešava sve. Dobro. Želim samo da vas pitam, kako se grad bori, čini se da se nije izborio, ali je, hoću vi da mi kažete, sa divljim taksistima koji možda upravo najviše i čine štetu u vašem ugledu? To sam vam rekao i malo pre, nema interesa. Znate kako se to, od uvek se grad Beograd i uopšte u Srbiji vlast plašila taksi, jer je bilo to izuzetno organizovana grupacija. Dobro. Da bi se oni još u doba Miše Stojakovića, dok je postoje, dok je vodio celu priču, taksi je bio uvek problem. Ali onda su, taksi je tad imao cenu, narod je imao novac. Tad su bile plate 1.500 maraka, 2.000, 3.000 maraka. Pa je to funkcionisalo. Nekad je taksi, znate kako je određivana cena? Litar goriva je bio kilometar, 2 litra goriva, start. Možete mi reći, od 2012. do sad nije nivelisana cena. Zašto? Ne govorim poskupljenje, nego nivelisana cena. Tad je koštalo gorivo 85 dinara, sad košta 160. Pa kako vi mislite da mi funkcionišemo? Da ne pričamo o onom repromaterijalu koji mi koristimo, gume, ulje, kako se zove delovi, šta ja znam. Zašto? A udruženje to ne interesuje. On ima svoju smenu od 8, 7, 6, 6 i pol, koliko su njihove smene, zavisno od kojeg udruženja, i on ima svoju smenu, on je izračunao profitabilnost kroz tu svoju smenu, da može da isplaća ono što treba da plati, ima njegov profit koji mu ostaje. Gde je tu taksista? Znate kako, kad sam bio u radnoj grupi, u celoj radnoj grupi, jedini samostalni sindikat je bio, bio je Nezavisnost, sam moram da vam kažem, Nezavisnost je pao pod šapu Ace Bjelića, jer svi Pinkovci su u Nezavisnosti, sad u upravnom odboru. Dobro. Prema tome, znači, ako nešto ne uradiš, kako ti je rekao Aca Bjelić, napada iz taksija. Iz Pinka, odmah ga izbacuje. Sam rekao da oni vrše mobing na svojim ljudima. Ljudi ne smije ništa da kažu. Zbog onoga što ima mogućnost da radi, da se donose, pa jer vam je Boško, kako se zove, iz ovog udruženja Ugovorne taksi komore. On je iz Pinka. On je oteo to udruženje. On je iz Pinka. On je za vreme štrajka nosio kutiju preko firme da se ne vidi firma Pinka. Oni zabranjuju sa tablama njihovim da izađu na štrajk. To je ono što sam ja večito tražio. Ja sam to tražio i gospodinu Stojanoviću. Zašto ja nosim Pinkovu tablu ili Beogradskog taksi? Zašto? Ko mi je dao dozvolu? Grad. Hoću gradsku tablu. Onaj ko mi je dao dozvolu, taksa zove tabla je moja. I postoji jedan broj i nikoga više nema u gradu Beogradu taj broj. Znate tačno ko vas je vozio. Sad nemate pojma. Firme se menjaju, više ne znate ni ko vas je vozio. Znači, sve da smo uticali da uvedemo red u taksiju, da bude grad i prvo bi bio zadovoljen klijent, pa bi zadovoljen bio taksista, pa bi bio zadovoljen grad, plaćali bi porez i doprinose. Ja ne znam kakav je interes da ja radim na ulici i gradu i državi, da ne plaćam doprinose. Ja stvarno, prvo imam, radim protiv sebe. Nije meni imao ni problem porez. Nego radim protiv sebe, ja sebi stažem. Ja sam otišao u penziju sa 24 godine staža. A mene država i dalje duži za ono što duguje. Čekajte, ja sam ono što sam platio, za ono što sam platio. Dobro, jasno, rekli ste to i moram se složiti sa ovim što ste rekli. Apsolutno bi to zaista donelo reda u taksiju, ali hajde, pošto se bližimo i na kraju emisije da rezimiramo, ja sam razumela da se vi ipak slažete sa ovim štrajkom ili ne, sa blokadom grada. Da li ćete se pridružiti kolegama ili ne? Ne, većina. Znači, vaš samostalni... Kaže, kao što sam rekao u toku emisije, znači, ja ovo smatram kao što je protest lažne opozicije, znači, trošenje snage i energije kolega, da li su neki zavedeni, da li ne znaju, da li jednostavno puko slušaju određene strukture, određene ljude, to već neću ne... Kolege nisu krive, odmah da kažem, znači, niko nije kriv.
zato što se opredelio ili se nije opredelio. Ali je problem u tome što smo mi u situaciji, slažem se sa gospodinom koji se uključio, 20-ak, 30-ak udruženja raznoraznih i tako dalje, tada su krenule podele. Ja sam uvek govorio i uvek sam bio za to, znači da ne bude podela, nikakvih podela. Znači, ako se nešto traži, da se traži zajednički, zajedničkim snagama, upravo ne zato da bismo bili jaki, nego da bismo ostvarili svoja prava. Sa podelama je došlo do ovoga. Do čega? Da će moja, ne daj Bože, predviđanja, znači ovaj štrajk je gubljenje snage, gubljenje energije, što ja kažem, vrte ljude u krug. I nerviraju građane. Interesne grupe, pojedinci, kako god, su namerili da unište taksi prevoz prvo u Beogradu. Ne daj Bože da se moje prognoze ostvare. Godinu, dve do tri taksi oblik ovakav neće postojati. Postojeće velike firme koje će zapošljavati taksi vozače. To im je i cilj. Tako. Jer velika firma može da ostvari, jer ima druge raznorazne beneficije, ima velika firma može da ostvari profit. Mi kao pojedinci pod ovakvim uslovima, po ovim cenima, nemamo nikakve benefite. Jednostavno ne možemo, jedva opstajemo. I verujte mi, znači donose se, samo se izmišljaju nove i nove stvari. Donose se neki novi propisi. Dobro. Do kada, neosetno. Do kada planirate da se sastanete sa Ministarstvom saobraćaja? Mi ćemo ih pozvati. Dobro. Uputit ćemo dopise, kažem, i Ministarstvo saobraćaja. I kolegama. I svima. Na koje kolege mi ste, oprostite? Pa mislim na sve kolege. Ukoliko ćete zvati kolege, koga biste pozvali? Udruženja, dakle ne? Znate kako, učestvuju negdje oko 2000 taksista. Dobro. Jer gledate vi uopšte firme koje učestvuju u tome. Pa najviše Pink. Pink, jel? Vidite Pinkovi. Iz kog ste vi taksija? Ja sam Mega taksi, to je jedna malo udruženje, 3-4 ljudi. 3-4 nas ima u tom Mega taksiju. Nisam teo ni u jedno udruženje da uđem. Baš zbog toga, neću da ulazim ni u jedno udruženje, zbog toga što se osjećam degradiran. Jasno. Ja sam privatni preduzetnik. Znate li vi da ja plaćam prilikom registracije porez na luksus? Mesto mi priznaju auto kao sredstvo za rad, ja plaćam porez na luksus. Ja kad to pričam klijentima, oni stvarno gledaju, nemojte ga. Ja plaćam 50% na luksus. Skuplje osiguranje. 50% skuplje osiguranje. A nikakve benefite nemam. Ja kupujem vozilo kao i svaki drugi građanin. Nikakvi benefiti nema. Čekajte, pa čemu se ovo da radi? Šta se mi razlikujemo od osoba? Smo mi deo javnog prevoza. Zašto? Svugde u svetu postoji određeni benefiti, bar da ne plaćam na delove, PDV ili bilo šta. Dok firme koje rade sa zaposlenim vozačima, oni sve te benefite imaju. I na tome se upravo i radi. Da se uništi mali čovjek. Da vozi jeftini. Normalno, među tim ljudima imate i preduzetnika koji je primoran, ako bi hteo da uzme jednu vožnju, da bi preživeo, on mora i on da obori cenu da bi mogao da prati. Ovo što je malo pre Bruno rekao, samo još to da dodam. Velika firma, znači uzima vozila na leasing, primjera radi. Ali na tom jednom vozilu mogu da rade dva ili tri čoveka, tako da to vozilo radi 24 sata. I tu se ostvaruje profit. Mi ne možemo da radimo 24 sata, ali ne možemo ni da zaposlimo jednog ili dva čoveka na našem vozilu. I jednostavno, znači mi smo jednostavno onemogućeni da napravimo profit, da napravimo akumulaciju kapitala, da možemo da kupimo novo vozilo za 2-3-5 godina. Znači sve što je urađeno, što se tiče taksija, urađeno je na našu štetu. Ma na osnovu čega ti da kredit? Upravo to. Ne profitabilno, taksisti oni ne daju kada je kredit. U banci kad se pojavite za kredit, taksista, majte, molim vas. Dobro, dakle, evo, da rezimiramo, tražit ćete sastanak. Tako je, poslat ćemo dopise svim ministarstvima, vladi Srbije, da pokušamo da sednemo ako imaju dobru volju. Ako nemaju dobru volju, naše je da obavestimo kolege da vlada Srbije, ministarstva nemaju dobru volju da reše sve naše probleme, e onda... onda je rešenje ulica. A do tada mislite da ovo što kolege rade je šta? Pa kažem, meni to liči kao na protest lažne opozicije. Trošenje snaga kolega koji su dobri ljudi, čestiti ljudi, ali jednostavno nisu dovoljno dobro informisani, malo zavedeni, već kažem, ima tu svega i svačega, ali uglavnom nisu krivi. I ja bih molio, ako iskoristit ću priliku, ja bih zamolio građane Beograda da ne zameraju taksistima,
da ne zameraju nikome od nas. Nismo mi ni lopovi, ni bitange, ni kriminalci, niti... No ima nas kao i svugde. Ima svugde, ali znači da nam ne zamere. Ljudi su očajni. Nama ljudi umiru. Evo, pre 2-3 meseca je umro kolega, ja ga ne poznajem, umro je kolega od 39 godina na taksi stanici. Klonila mu glava na volan. Ne priča se o tome, nema vesti. Znači, ma retko koji mesec prođe da neko ne umre. A ne umire se od medeni kolača. Znači, nismo mi neki koji smo puni para, bahati, ima i toga, ali to je već neka druga priča. Većina kolega su korektni. Ja molim Beograđane, bez obzira što ne odobravam ovo, da ne zamere, jedna od mogućnosti je da eventualno ne voze svoje automobile, da pokušaju da se voze prevozom ili drugim taksima. Nažalost, stigli smo do kraja emisije, a ukazali ste zaista na brojne probleme i hvala vam mnogo što ste učestvovali. Gospodin Bruno Sadik i gospodin Zoran Mitrović, poštovani gledalci, stigli smo do kraja prvog dela emisije. Slede najvažnije vesti, pa se vidimo za 5-6 minuta ponovo u studiju. Ostanite uz nas.